Ajde, nešto novo. Ja sam uvek za, brate, opet ja, brate. Šačiri. Đolio po uniform, Ferrari Testarossa, di... Evo, moguće da ovo ljudi prave, brate. Evo, moguće da. Moguće da ovo prave, bre. Tök e sodi, gledoj me kombosa. Da, sa tim jajim, brate. Ali nije namerno, nego ja dođem, buraz, ovako uradim kao, stavim ruke na grudi, malo je čudno ovako, naš, neudobno je. Ovako je lakše staviti, šta, brate, ovako su, bre, faraoni legali, bre, u sarkofaguse, buraz. Aj, si faraone, nismo te prepoznali. To ti pričam, brate. Ja sam faraon tehnički, razumeš? Nisam Albanac. To što Albanci, buraz, kopiraju stare Egipćane koji su zapravo Srbi, to je, brate, njihov problem, jel tako? Pa rekla, bre, ona Milunka da je, brate, da su Egipćani Srbi. Jel tako? Tako je. Lud? Gde je sad ona? A? Au, šalio sam se ja za Egipćane. U sarkofagusu, je. Au, brate.